Drugarice, gledate vi kablovsku? Ne gledaš, a ti? Šta ti misliš o kablovskoj? Je to normalno da imaš 100 kanala na jednom tom kablovskom distributeru i da si ti džaraš 100 kanala i da nađeš normalan jedan kanal? A vi, imate li vi kablovsku televiziju? Imaš li ti kablovsku televiziju, druže? I šta ti misliš o tome? Je to normalno da imaš 100 kanala, a u stvari niko ništa ne zna? Imate li vi kablovsku televiziju? Šta mislite o kablovskoj? A kako nemaš? Kako ti u tramvaju nemaš kablovsku? Imate vi kablovsku televiziju? I šta mislite o tome? Je to normalno 100 kanala da imaš i da samo pritiskaš i da tražiš kanal kao normalan? Pa nije. Kako je bilo nekad? Je bilo bolje ono kad je bilo jedan kanal, dva? Ili ova kablovska, kad nam sve ponuđeno, u stvari nema vremena ni da pogledamo ni jedan kanal. A da vas pitam, da li imate kablovsku televiziju? Nemate. Imate li vi kablovsku televiziju? Imate li vi kablovsku televiziju? Nemam televiziju. Imate vi kablovsku televiziju? Imate li vi kablovsku televiziju? Nemam iz kojeg se dati. Imate vi kablovsku televiziju? Možda. Imaš li ti kablovsku? Imaš. I šta misliš o tome? Je to normalno da imaš 100 kanala, a ne može da stigneš da gledaš 100 kanala? Mislim, bolje jedan kanal da bude, a? Možeš, a? A vi, šta vi mislite o kablovskoj? Je normalno da bude 100 kanala i da više ne možeš da pratiš koliko ima kanala? A vi, imate li kablovsku? Imaš li ti kablovsku televiziju? A ti? Nemaš. Imate vi kablovsku televiziju? Imate vi kablovsku televiziju? Šta mislite o kablovskoj televiziji? Je to dobro da bude 100 kanala, u stvari... Dobar dan, imate vi kablovsku televiziju? Imam. Šta mislite o tome, u kablovskoj televiziji? Je dobro da bude 100 kanala i da više ne znaš ni koji kanal imaš, i da li imaš vremena da pogledaš sve kanale? Nemaš. A vi, da li imate vremena da gledate kablovsku televiziju 100 kanala u isto vreme? Imate vi vremena da gledate? Imate vi vremena da gledate 100 kanala u isto vreme? Imaš li ti kablovsku, druže? Da. Da li imaš vremena da gledaš 100 kanala u isto vreme? Ne. Nemaš. I da li si zadovoljan kablovskom ili... Jesam zadovoljan. Jesi. I ste vi zadovoljni kablovskom televizijom? Da. A i vi? Kako vam odgovara 100 kanala i da gledate, da li imate vremena da gledate te kanale? Ili gledate samo 2 kanala od 100 kanala? Zdravo, druže, imaš li kablovsku televiziju, brale? Imaš, brale. A programi ti se dopadaju? Bi volio neki novi program da bude na kablovskoj? Pa, volio. Koji kanal? Kale, gospodine. To. A ti? Ne, a ti? Koju kablovsku voliš, brale? Sve kablovske. Sve kablovske. I kako ono, koji ti se najviše dopada ovaj distributer kablovske? Ne. Koji najjači, brale? Ne znam, brate, on zna, brate. Koji najjači, brale? Brate. Koji ima najviše ponuđenih kanala? Ne znam, njegov Čale tamo radi. Gdje ti Čale radi, brane, kaži mi, nemoj da se sramoti, brane. Bolje da radi nego da sedi kući, brane. Zdravo, drugarice, da li imate kablovsku televiziju? I šta ti misliš o toj kablovskoj? Je to dobro? Ne, učim. A? Divna je, učim. A znam da nemaš vremena. A vi, imate li kablovsku? A vi, imate kablovsku televiziju? Imate vi kablovsku televiziju? Šta ti misliš o kablovskoj televiziji? Evo, žena nema kablovsku. Nema kablovsku, brale. Idemo dalje. Život je kratak, kupit ću batak. Nije ti lako. Ja vas pitam, dobar dan, imate li vi kablovsku televiziju? Imate vi kablovsku televiziju? Nemate. Dobar dan, imate vi kablovsku televiziju? Imate li vi kablovsku televiziju? Kako nemate, 21. vek? Imate vi kablovsku televiziju? Dobar dan, imate vi kablovsku televiziju? A vi? Imate vi kablovsku televiziju? Imate. I šta mislite o tome? Je to dobro? Slabo gledam. Pa znači, šta vi mislite? Bolje je bilo ono kad je bio jedan kanal RTS-a ili ovo 100 kanala, kad ti nabuđi još mora da platiš?
Je to dobro? Ne gledam ni jedan, samo da. Znači, to je bolje bio ranije. Jeste vi za ono bolje, 58. godine kad Mića Orlović bio na jednom kanalu TV Dnevnik kad ste gledali, nego sad ovih 100 kanala i sve više neki strani kanali i sve neki domaći filmovi, serije. Je to dobro? Ne stižem da gledam. Pa kažite samo da li se slažete s tim da je bilo bolje pre program na prvom kanalu RTS-a nego ovih 100 kanala? Znači da su bili bolji ljudi. To je to. Da vas pitam, dobar dan, da vas pitam, kako je bilo ranije? Vi sve volite da budete, vaši roditelji što su bili gledali prvi program ili sad ovi kanali? A dobro je jedno i drugo. Što misliš, koji sada... A dobro je jedno i drugo kad nema bolje. A da to ima alternativu kablovska sa onim prvim programom RTS-a i Mića Orlović što je pravio onaj dnevnik, da li ima i on alternativu od ovih voditelja što pričaju brzo, a sve nešto na brzaka? A kada mi je život brzo, onda ga moraju oni brzo da... A da li on bio najbolji voditelj dnevnika? Jeste, i oni se trude, dobro. Najstaloženiji, ja mislim. A dobro je, sve dobro. Nekako on treba da uči druge, ali znaš ono... Ne slušaju ga. A nikoga nije skapirao. On je bio previše je bio blag. A šta da radi? I bio je čovjek. A živimo tako previše. Mića Orlović, ja ga sećam. Eto da on ne bude kao da smo ga zaboravili, Mića Orlovića. Baš lepo. Eto, ovo je u znaku Mića Orlovića koji je bio pravi čovjek za televiziju. Živo dnevnik u 58. kad je počeo RTS. Tako je. A vi, kako se osjećate kad imate kablovsku i drugarice? Druže, kako si, brale? Brane!